Gde si se ti pošla? Priši odavde. Šta radi ova? Ladne, pijete sokove. Ova druga buba. Gledajte. Pij njen sok. Ovo je boleština. Ova buba se menja. A ova druga jede te njene sokove. Šta već? To ja ne mogu da verujem, ljudi, gledajte. Ovo je bolesno. Zašto to radi? Ladno je jede. Ja ću da pazim da slučajno ne bi je nešto zajebala. Ovo je stvarno ludnica. Mužjak se presvlači. Vidim rogove. Prvi put u životu vidim ovako nešto. Nije se presvukla cela. Napreže se. Sirota. Ova ždere kao da je gladna, ne znam ti ni ja. Ne smete nju sad svetlo, znači ona to hasa. Ogromna je. Ova jede i jede. Pim je stvarno je sik. Oči su je skroz crne. Je sad. Hasačica jedna. Nenormalna. To mislim da je ženka, jeste. Ženka jede sokove od mužjaka koji se presvlači. Iz morja se više ne može. Aha. Mani se čoveče više. Ovo stvorenje je veliko. Ogromno, vi svi ga pipaju sada. Evo vidite nas pa mog prsta. Vidi ih, poludili su. Dobro je, sve dok ne dira. Evo sad i drugi. Vidio je pusta kapljice. Šta je sad s ovim? Vidio što sad onaj pljuje kapljice. Pa
Poješće mu oklop više. Pa iskrskaćeš joj oklop. Slomit će pipak.